U podrumskoj prostoriji kuće porodice Selimović u naselju Rogoz, koja je bila poplavljena, članovi humanitarne organizacije ADRA postavili su aparat za sušenje zidova. Voda je bila dovde, skroz, i nismo znali šta da radimo, pustili smo vodu da uđe, pa sad, šta je tu je. Šta za vas znači to što ste dobili sušilicu sada? Pa znači, pošto će izvuče vlagu, da, jer vlaga je opasna. Pre postavljanja sušilica u domove u naseljima Rogoz i Kavak, predstavnici organizacije ADRA održali su predavanje o njihovom ispravnom korišćenju. Mnoga domaćinstva u Pirotu pretrpela su štete. Plavljene su nam pomoćne prostorije, ali podrumske prostorije, dva podruma su dve kuće, pa verovatno će dosta značiti. Šta je stradalo? Stradalo je dosta toga. Bela tehnika, sve što je bilo malo izbačeno, koje je u funkciji, koristi se leti. Kotao na pelet, sve to dole bilo u podrumu. Nešta zimnice, pošto sam ja trebao u prvu smenu da krenem na posao, pa sam nešta gledao i da spasim šta je moglo da se spasi. Dosta je vlage. Potopljeni su tri prostorije, kupatilo. Doneli su ljudi bez sušilice, postavili su u nedelju uveče, one sad izvlače vodu, vaga se polako smanjuje pa ćemo da vidimo. Predstavnici ADRA u Pirotu brzo su reagovali kada su Pirot posle Božića zadesile poplave i dogovorili su sa predstavnicima lokalne samouprave da im pruže pomoć da dopreme i distribuiraju sušilice koje poseduju. Uz analizu stanja na terenu, prema definisanim prioritetima i iskazanoj zainteresovanosti Piroćanaca, članovi organizacije postavljaju aparate. Ono što je nama glavna briga, to je da građani razumeju ukoliko su pretrpili plavljenje, dakle ukoliko ušlo u objekat, bilo da je životni prostor ili pomoćni, ali koji utiče na životni, recimo ako je podrum, da ne treba da ignorišu tu vlagu, već ako već imaju priliku da besplatno dobiju ovu pomoć, da iskoriste. Zato što ta vlaga ostaje dugo u zidovima i ugrožava direktno zdravlje, respiratorni problemi se mogu javiti. Drugo, važno je da kada budu dobili instrukcije od našeg tima, da ih strogo poštuju. Recimo, nije moguće da taj prostor gde je sušilica se otvara, vetri. Predstavnici organizacije i lokalne vlasti nastoje da obezbede sredstva za plaćanje računa za struju za domaćinstva u kojima su postavljene sušilice. Da li ćemo uspeti, znaćemo za nekoliko dana. U međuvremenu, oni koji uzimaju sušilice, oni za sad uzimaju bez garancije da će neko da plati troškove struje, tih nekoliko hiljada koliko je procenjeno. Ako sušilica, recimo, bude od 7 do 10 dana, toliko bi trebalo da bude. Za sad pokrivaju i sami. Građani koji žele da provere da li su u evidenciji organizacije ADRA, odnosno da li da očekuju posetu članova ili žele da se prijave da dobiju na korišćenje aparat za sušenje prostorija, mogu da se jave na broj telefona 060 80 80 205.